Ćao, ja sam Tučica, dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu za vas imam haul. Ovo su neke stvari koje sam ja kupovala ovog meseca ili sam dobila. Žao mi je za prethodne videe. Vidim da se neko žalio, to jest naravno bila dobronamerna kritika da mi je cvjetljenje loš. Znači ja sam nekih otprilike 11 dana bila u gipsu. Neću kažem da mi je slomljena bila noga, ali naprsla mi je bila kost, ja sam gips skinula, ali meni je noga u katastrofalnom stanju, znači totalno mi je atrofirao mišić, stopalo, jednostavno ne mogu da se oslonim na njega, užasno me boli i imam neke trnce od ozdo, tako da, mislim, meni je to jasno da će to tako da bude, da mora postepeno da to sve zaraste. Ja sam zahvalna svima zaista na vašoj podršci, izvinite što sam u istim stvarima i svemu, ali prosto jako mi je teško da se krećem i zato i nisam snimala videe. I po meni snimanje na YouTube-u jeste nešto što vama treba da bude zanimljivo i zabava i da vi mene gledate u mom najboljem izdanju. Naravno, kao i svi, i raščupana sam, što možete vidjeti i u mojim videima, i ne šminkam se po cijel dan kući, nekad mi nisu namazali noktima, da to je retko kad, ali hoću joj kažem da ima trenutaka kada sam ja i nervozna i ljuta i neraspoložena i nije mi ni do čega, i takva sam bila u zadnjih par dana zato što ništa nisam mogla sama da radim, jako mi je to teško padalo, jer moram da maltretiram sve ljude oko sebe, to jest moje Ivana, a nekako, ne znam, ok, volim ja pažnju kao i svako, ali što je mnogo, mnogo, ja mislim stvarno, oni su bili divni prema meni, ono sve su mi prinosili, donosili, nisam mrdala uopšte. I onda je valjda i žao mi je, tako da, mislim, eto, sad izvinite zbog što sam ovako istom, ali smatram da je ovo, vama treba da bude nešto što će da bude zanimljivo i zato nisam htjela da vam snimam, da prosto je to vam... Ne znam, ako ne mogu da vam prenesem pozitivnu energiju, neću da snimim. Tako da, znači nisam ja uvek ono ultra happy, sad nasmijana i volim da se blesavim i takvu me uvek gledate, jako sam srećna kada snimam. I ne snijam ja to i ne blesavim se zato što ja to nisam, ja se uvek blesavim kad sam srećna i to ljudi koji me poznaju znaju kakva sam bila i na poslu i ovako kad smo ozbiljni, ozbiljni smo. Kada sam srećna i kada je zezanje u pitanju, obožavam da se šalim i volim da se smijem, tako da tako ćete me gledati ovde. Tako da, žao mi je što nisam bila ona tu ovih dana, ali stvarno, mnogo mi je bilo teško dok se ja namestim i ne mogu da hodam, sad mogu blago na prste da se osanjam, ne mogu na cijelu nogu nikako, ali u svakom slučaju, idem na odmor, tako da ću tamo i da vežbam nogu i ovako je pomeram, radim vežbe. Ja verujem da će to brzo da bude sve okej, ali prosto sada, eto, to je neki onako update da vam kažem što se dešava. Hvala vam puno svima na podršci i divnim pitanjima i porukama, stvarno mi je značilo. Tako da neću više dužim, ovo je bio jedan onako malo duži uvod. Počet ću od noviteta. Prvi novitet jeste ova stippling brush. E sad, vi verovatno znate za ovo, u pitanju je Real Technique četkica. Ova četkica je za setovanje vašeg pudera ispod očiju, bilo gde, znači gde vi želite da setujete ovakvom četkicom vaš puder. Ova četkica, pored toga što je jako mekana, svuda onako prosto zalazi, zato što je baš ovog oblika, ovako je mala. Ovo je dual fiber brush, sintetička dlaka u pitanju i predivna je, ja sam ju prala već i ona je stvarno, mislim naravno, i ona je stvarno niti jednu dlaku izbacila, mislim, kao što znate, mislim, sve četkice Real Technique su, bilo šta što kažem je suvišno, ali sve o svemu, ja sam htjela da ovo ubacim u novitete, zato što sam ja toliko uzbuđena zbog ovoga. Ja sam ovo poručila sa Real Technique RS sajta i to je se stiglo odlično, oko 200 dinara je dostava, tako da stvarno je stvarno prelepa, toplo preporučujem i vi nju naravno možete koristiti za highlight, neko ako želi možete koristiti za konture, mislim zaista već stvar izbora, ja sam samo to navela zašta je ona sve. E sad, što se tiče sledeće četkice, pošto sam ja snimila taj video i o ljudi iz
Imperial Tehnika, znači Kremijenac d.o.o., oni su meni poslali ovu četkicu. Ja sam toliko bila odušenja zato što je meni ovo stiglo, taj, ja mislim, prvi dan, ili da, prvi dan kad sam stavila gips. U pitanju je ubu četkica u broju 13 i ona izgleda ovako. I ovo je ona četkica, ja mislim da je ovo takođe četkica za nanošenje tečnog pudera, bebe kreme i tako nekih slabije pokrivnih, tačnije, koji imaju slabiju moć prekrivanja proizvoda. Vi naravno nju možete koristiti sve što god vi želite. Ona je meni savršena za, sada sam nju preuzela, više se ne koristim onu kalinu, nego ovu za blendanje svog lica, tačnije sve kad nanesem, pa da mi ne bi bile onako da bi lepi prelazi bili između highlighta i kontura, ja nju koristim i oduševljena sam, njena mekoća, znači stvarno, ja sam naravno prala, ona je jako gusta i prelepa. Ja mislim da vi ovo možete nađete u DM-u, tako da mislim da nije skupa. Hvala im puno, ja sam im zaista zahvalna. Meni je stvarno okej za to, nisam je koristila za puder i to, ali hoću, uradit ću recenziju ove četkice pa ćemo vidjeti da li je dobra i za to kao što je, jel te, ja koristim za ovo. Mislim, naravno možete svaku četkicu koristiti za što god vi želite. Kada sam kod, eto, šminke i četkica, sljedeće dve stvari mi je Ivan uzeo Užicu, u pitanju je ovaj Golden Rose 2000 Carmine i on izgleda tako pakovanje, on je bio oko 100 dinara i ovaj je u broju 122 i ovo je prelepa, prelepa roze boja. Evo možete vidite, sad ću swatch da vam uradim. Pigmentacija ovog karmina kao i svakog Golden Rose-a je fantastična, a dugotrajnost takođe i mogu vam kažem da lepo hidrira usta, stvarno je prelep boja, sad ovako za proleće i leto, savršena stvarno. I tu mi je uzeo i ovu Impala highlighter brush u broju 6 i ona izgleda ovako, ona je znači dosta manja recimo od ove ubu, evo ako možete vidite. I ova je nekako deblja i kraća, a ova je onako malo tanja i izduženija. I ja sam nju koristila za bronzer, kada, znači neću radim konturi, tako to za bronzer sam je svuda koristila za cijelo lice i mogu nekako što je odlična, za nešto drugo je nisam koristila, pošto je i ona manje više namenjena za tečni puder, bebe kremu i tako te neke tečne proizvode, ali sve u svemu odlična, odlična četkica. Ovo je neka nemačka marka Impala, ja nisam čula pre za njih, tad sam prvi put čula i ona je koštala negde oko 400 dinara. Zatim imam dva ova jastuka, ovo je meni mama uzela u onim nekim našim radnjama, starim, ja ne znam kako se zove, Stotex, Stari Banovci je proizvođač. I ovo je onaj jastuk kao što možete kod Kineza naći za naduvavanje za put, pošto idemo na put, jel te? Tako da, kod ovoga mi se sviđa što je ovo 100% pamuk i vi ga možete naravno prati. I nije onako plastika kao, jel te, ona na naduvavanje, sad ima naravno tih na naduvavanje i boljih, ali u suštini ono što sam ja, jel te, da ne platim mnogo, nailazila uglavnom su jako loše kvaliteta, ovo je bilo manje od 300 dinara i moja topla preporuka da svi vi koji idete, sada Grčka, Turska, Crna Gora, gde god, da se putuje malo duže, da imate nešto ovako, mi kad smo išli u Italiju smo nosili, i mogu da vam kažem da vas je ovo spasilo, spasilo, znači stvarno sam uživala. Zatim imam dve suknje koje mi je kupila takođe mama. Obe su na visokom struku se nose i prva je ovako ova mornarsko teget bela. Pozadi ima šlic, ona se sužava dole i negde je na sredini lista, tako se nosi. Prelepa je, pamučna i mogu da vam kažem da je toliko prijatna, onako je malo uža, ali taman koliko treba. I njena cena je bila 1300 dinara. Sljedeća je također kupljena kod Kineza, to je tačnije outlet centar na Banjici. I ovo je siva, ona je malo šira, ali je toliko udobna i lepa, ima isto dva džepa i
onako pozadi ima šlic. Izvinite, ali stvarno mi je nezgodno sad da vam pokažem. Ja ću uraditi sa svim stvarima koje sam u zadnje vrijeme kupila, pa ću da uradim jedan haul gdje ću da isprobam sve stvari da vi vidite. Sad ne mogu ni da stojim, tako da ovo je najviše što mogu da dignem ruke. Izvinite. I bila sam u Liliju da kupim samo ono što mi treba i nevjerovatno tako je i bilo. Obično izađem sa ludačkim nekim shoppingom. Prva stvar koju mi mama, ja mislim na pijaci kupila ili negdje, ne znam ni ja, možda u Maxiju, jeste ovo za sapune. Meni se mnogo dopada što je žuto i što ima nacrtano sunce, ja mislim da možete, vidite. Tako da, pošto ja ću za put da ponesem taj sapun jer ga obožavam, sljedeća stvar koju imam, koju koristim već neko vrijeme, jeste krema za otklanjanje dlaka, za osjetljivu kožu koja nema u sebi alergena. 5 minuta formula u pitanju i ovo je, ja mislim, Lilijevo izdanje. Ovdje u ovoj kremi imate 150 ml. E sad, ja sam nju koristila i za ruke i za noge. Namažem je na ruke i noge i onda, znači, sačekam. 8 minuta sam čak čekala, nikad mi ništa nije izašlo na koži, znači čak nisam ni trljala ništa, znači samo onako uđem u tuš kabinu, isperem prvo to i onda se normalno istuširam. I bukvalno mi ništa ne ostaje. Ja sam toliko zadovoljna ovim, pošto sam polomila svoj depilator i uzela sam sada koristim ovakvu kremu. Koristim je za noge zato što mrzim da se brijem, znači to mi je kao da, ne znam, moram, znam i radim, ali toliko mrzim to da ne mogu da vam objasnim, tako da ova krema meni savršena, ja nju namažem i taman dok ja uradim možda peeling na licu, stavim neku masku, to taman prođe da se ja tuširam i da ovo ispiram. Topla preporuka imate za normalnu kožu, meni je normalna koža, to je suva i to, ali ja sam uzela ovo za osjetljivu za svaki slučaj i mogu da vam kažem da je odlično. Sljedeća stvar su također ova Lilijeva, u pitanju je 20 ovih listića za depilaciju nausnica. Ove tračice koristim već neko vrijeme, dosta duže nego ovo. Mogu da kažem da su odlične. Inače, nisam neko ko me se to ritira, jel te? Ali stvarno nikad ne znate i meni su ove tračice odlične i njihova također možete koristiti za osjetljivu kožu, što je odlično. Ovdje imate 20 tračica, znači za depilaciju, da ne ste pogrešno, i jednu onu maramicu za skidanje prosto ostataka i za umirivanje vaše kože. I sad ću vam pokažem kako to izgleda. Ovako izgledaju tračice. I vi sad uzmete tu jednu tračicu koja je spojena sa obe strane i između je vosak. Za one koji ne znaju, mislim, verujem da većina vas zna, ali ajde. Uzmete tračicu, ovako je protrljate kroz vaše ruke, ona se zagreje, vi ih razdvojite i onda stavite i crk crk i gotovo. E, i ovdje, jel te, ta, kao ja je koristim više puta i onda je bacim, maramica za umirivanje kože i to je to. Sljedeća stvar, da vam pokažem i kako izgleda evo ovo. Vi u ovome za otklanjanje dlaka dobijete, znači, kremu i ovu špatulicu. Ako izgleda krema, krema je zaista, zaista velika i meni dosta dugo traja, s obzirom to da je trackam i na ruke i na noge. I evo, ova špatulica izgleda tako, međutim ja je stvarno ne koristim, ja rukama nanesem i tako se i operem i to je to. Cijena ovih tračica je 195 dinara, a ove kreme 229. Kupila sam i dva laka, u pitanju su ovi 1660 seconds lakovi. U broju 461 i 485. 461 je ova boja lavande, a 485 je ovaj žuti lak i to ja imam danas na svojim noktima. Ja obožavam ove lakove, stvarno, uvijek ih mažem u 2 ili 3 sloja, tako da meni ove, kako se zove, zaista su fantastični. I njihova cijena je, sad ću vam kažem, 229 dinara, s tim što je ovo bila ona akcija, jedan kupite, drugi dobijete gratis, gdje su oni zalepljeni, tako da sam ja po cijeni jednog dobila dva laka.
i tu liliju, to je posljednja stvar, sam uzela nešto što nisam prekoristila. U pitanju je Nivea krema. E sad, ovo je pakovanje od dve kreme i tonika. Ovo je koštalo 1167 dinara. Da, ovo je znači koštalo 1167 dinara i ovo je za normalnu do mešovitu kožu. Imate i paket za osjetljivu i suvu. I on izgleda ovako. To su vam tri proizvoda koje imate unutra. Što se tiče tonika, on u sebi ima vitamin E i hidra IQ. On će biti odličan za čišćenje ostataka na vašem licu i vraća vam balans posle umivanja i priprema kožu za vašu kremu. Ja nisam neki ljubitelj tonika, inače, ali što se tiče ovog tonika, ništa mi nije peckalo, čak mi je prijao za lice. Preporučuje se da onako kružnim pokretima izbjegavate područje oko očiju, znači kružnim pokretima skidate ostatak nečistoća sa vašeg lica, vrata i dekoltea. Naravno, ako vama ne odgovara za lice, možete ga koristiti za dekolte i vrat. Ovdje imate 200 ml i baš osvežava kožu. Mogu da kažem da je dosta nežan i lepo miriše, što mislim nije toliko bitno, a miriše mi kao da imate onu Nivea kremu, tako da je on izlala. I unutra dobijete dve kreme. Evo ovako izgledaju kreme pakovanja. Znači dobijete noćnu i dnevnu kožu. I kao što sam već rekla, ovo je za normalnu do mešovitu kožu. Što se tiče i dnevne i noćne kreme, njihova mililitraža je 50 ml, ovako izgleda dnevna. Kutija je, ovo je neki, ne znam šta, keramika, staklo, neko, ne znam ni ja, ovako izgleda. Mene oduševilo kod ove kreme što ova krema dnevna ima zaštitni faktor SPF 15. I to je ono što je mene oduševilo, jer naravno želite da vodite račun na vašoj koži. Mislim, krema za lice sa zaštitnim faktorom i puder ili BB krema i vi ste spremni ono da se jednostavno izložite suncu. Što se tiče njenog mirisa, on je dosta blag, ali podsjeća na Niveu. Ona unutra izgleda ovako i dosta je onako baš ona se svilinkasta pod rukom, a jako gusta. Ali ne možete verovati, uopšte neće zamasti vaše lice, toliko će ga lepo hidrirati i ona također u sebi ima vitamin E i hidra IQ. Na bazi ova krema će vam biti odlična zbog ovog zaštitnog faktora za protiv prevremenog starenja, tako da topla preporuka. Ja sam je koristim već par dana, pošto mi je nestala moja i mogu da vam kažem da sam zadovoljna za sad, to je znači neki prvi utisak. Međutim, ja stvarno nemam neko loše iskustvo sa Niveom, tako da mislim da će da mi odgovara, ali stvarno sam oduševila, mislim ponuda je pritom stvarno odlična. Što se tiče noćne kreme, ovo je regenerativna krema, noćna, izgleda tako, pakovanje je isto kao i kod ove dnevne i lepo je, krema unutra izgleda ovako. Krema je znači identična, onako na dodir pod rukama je zaista silena, onako baš onasta prelepa, a opet je dosta gusta. Ja sam mislila da je recimo ova noćna gušća od dnevne, međutim gustina im je identična, ali kao da ne umasti više lice, ali imam utisak da malo jače hidrira, ali to opet sad je možda samo u moj glavi. I ono u sebi ima vitamin E i hidra IQ i zaista će onako lijepo da hidrira i hrani vašu kožu, jer opet je jako bitno da već u nekim godinama malo, jel te, dnevnu i noćnu kremu, da se malo razlikuje dnevna i noćna rutina. Tako da, eto, to je neki prvi utisak o ovim kremama i toniku. Za sad sam zadovoljna, više ću vam reći, saznaćete ili ću napraviti recenziju ili ćete već dati u mojim favoritima i nefavoritima. Ali sve u svemu, to je to što se tiče mjeseca maja i shoppinga. Hvala vam što ste gledali, ako niste, postanite moj subscriber, prijavite se na moj kanal, pišite mi ispod, sve odgovaram i sve čitam. Hvala vam puno na podršci, šerujte video, lajkujte.
Hvala vam što gledate, stvarno sam vam zahvalna i to je to što se tiče kupovine za ovaj mesec. Ja se nadam da ću se brzo vratiti s odmora i da ćemo se družiti opet uskoro. Vidimo se, ćao!